Slajka. Da li slobodno? Pa da ne, izvoli to. Hvala. Evo, ja sam došla malo da popričam o nekim ozbiljnim stvarima. Ako je o ozbiljnim stvarima, došla si na pravo mesto. Jer škola prokišnjava? Ne, ne, škola je sasvim u redu. Nego, ja sam razmišljala da je možda vreme da krenemo nešto da radimo. Nešto korisno, onako, za sve nas. I puno sam razmišljala o ovom vašem selu. O našem? Da. Da nije i tvoje? Pa dobro, ajde sad, o našem selu. I došla sam do zaključka da su se ljudi mnogo nekako olenjili, onako, svi od reda. Samo se nešto pije, jede, puno tombole, tuče. To se zove tipična seoska idila. Kakva idila? Mislim, ljudi su potpuno bez ambicija, nema nigde ideja, svi su nešto onako bezvoljni. A eto, na primjer, kad bi se bacili na turizam. To bi bilo divno. Gde smo mi za turizam? Pa, tu su pare. Ulaganja su vrlo mala, a onda pare samo lete. Interesantno. Evo, na primjer, ovaj naš manastir u šumi. Freske, srednjevekovna kultura, mislim, arhitektura, onda manastirsko vino, med. A imamo i predivne terene za vikendice. I to je onako romantika iz prve ruke, a ljudi to vole. Ponovo se vraćaju i sad su vikendice ponovo u modi. Pa je, danas svaka šuša ima vikendicu. Pa da, to hoću da kažem. Šteta je da se ne iskoristi prilika. A znaš kako se to radi? Ne znam. Treba biti vrlo lukav. Prvo se izabere neki uvaženi, društveni ili politički kadar. Politički? Pa jel baš mora? To mi je odmah nešto sumnjivo. Pa dobro, ne mora baš da bude politički kadar. Može da bude, na primjer, neki naučnik, umetnik, može da bude popularni fudbaler ili košarkaš. Ali je jako važno da bude popularni čovjek. I posle? I posle mu se ponudi plac besplatno. Pa gde to ima besplatno? Pa nema džabe ni kod babe. Zbog vaših pređašnjih zasluga, mi smo rešili da vam... Koji je moji zasluga? Ma nisam mislila na tvoje zasluge, nego na zasluge dotičnog gospodina. Aha. Znači, mi smo rešili da vam ponudimo plac sa željom da vi postanete naš najmiliji sugrađanin. I onda on na tom placu izgradi vikendicu i krenu drugi da dolaze kao muve na lepak. Kakav lepak? Pa lepak je... Vikendica dotičnog gospodina. U stvari, kad bolje razmislim, ipak je lepak taj dotični gospodin. A muve? A muve su oni ljudi koji uvek vole da su blizu vlasti. Oni ne pitaju koliko košta kvadratni metar. Samo kupuju, zidaju i krenu onda da niču te vikendice ko pečurke. U ovoj besparici? Kakva besparica? Pa nemoj da si naivan. Pa ima narod para. Reci mi, kad je u selu svirala muzika u podne? U podne? Da. Nikad. E pa sad svira. Ciganka sam mala, oči moje gore. Igram, pevam, plešem, celu noć do zore. Ja sam mala garamba, crna tvoja ciganka. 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 Da si moje oči ti ranije sreo, ostao bi momak za svoj život ceo. Sve zbog male garave, crne tvoje ciganke. Sve zbog male garave, crne tvoje ciganke. Ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. Ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. Bravo! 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 Brav
Reme, šta si se skupio kod dve pare u kesi? Da ne pada kiša na polju! Nešto izgledaš kao da si pokisao do gole kože. Ne valja. Da, šta ne valja, čoveče, šta ne valja? Pogledaj, pa kad ti čuo u selo muziku sred podne? To je samo bilo za pazarni dan, kad neko nešto dobro proda, pa mora da časti. Ili neko dobro nešto pazari, pa mora da zove turu i da časti sa muzikom. Da, znači, ne valja, ne valja, čekaj. A zašto ne valja, to ne znaš. Znam. Hajde. Zato što ništa ne radimo. Samo se svira, peva, niko ništa ne radi. Mi smo se mnogo zaparložili. Nema inicijative, nema ideja. A što te strane reči, molim te, kad ima prasetine? E, moj, Petko, imamo prasetinu, jagnjetinu, ladno pivo, rakijicu, sve imamo, samo nemamo inicijativu, napredak. Šta će ti, Jeremija, inicijativa? Pogledaj ovam. Izvolite, dragi gost. Kico, jel može... A što ne bi mogao? E, pa onda, kilo pečenja, litar belog i sifon sode. A kako, da bude masnije ili... Meso, ako može da bude od buta. Da ne bude mnogo posno, pa da vam zastane u grlu. Pa, Kico, mešaj malo. Malo masnije, malo posnije, da ima od svega pomalo. Kako te, bre, nije stid? Šta fali, Jeremija? Neko povređen? Nikome ništa. E, znaš kako se kaže sirotinski? Suvi leba i pečenje. Da se i mi seljaci omastimo, majko. Sram da te budem. S kime ja da radim ovde? Pogledaj ovo, samo ždere. A pogledaj, imamo panke, piraćanke. Ko da te je Morava izbacila? A šta mene fali? Šta je fali? Nisam lepan, sam upečatljiv. A što se tiče moje obuće, odlično je za naše blato. Mačak ima u džepu paklo Drine bez filtera. I poziv za prvi opštinski sud. Soba 33, treći sprat. Tačno. Ali soba je 23, a ne 33. Otkud znaš? Ozna sve dozna. Dobre, kakav smo narod. Kad je nešto loše, dobre odma pukne bruka. Svi znaju. A kad je nešto dobro, to niko ne zna. Svi se prave ćoravi, ludi, gluvi. Pa sad izvoli, predsjedniče mesne zajednice sela Treskavica, zapinji. Jeremija, odo ja na kolima. Zapinji, radi, izmišlja inicijative, nove zadatke, kao što je seoski turizam. Čekaj polako. O kakvom turizmu je reč? Vikendice. Vikendice? Vikendice? Jeste, gospodo seljaci, vikendice. Možemo da prodamo seošku utrinu 1000 evra kvadrat. I za te pare možemo lepo da završimo dom kulture, da asfaltiramo celo selo i da završimo ulicu Ćupriju. Čekaj, čekaj, zašto da prodajemo seošku utrinu kad imamo svoju zemlju? Našu zemlju. Koju našu zemlju? Pa našu zemlju, moju, tvoju, brate. Imamo toliko zemlje, ne znamo šta ćemo s njom. Nema ko da radi. I sad, šta? E, pa ne može tako. Moramo prvo da gledamo društveni interes, pa tek onda svoj lični. A si ti zosta. Ko više gleda društveni interes, već ta filozofija je davno crkla. 1000 evrića po metru, takav turizam bi i ja volao da razvijamo. Ne slažem se. Ja, čekaj, ljudi. Samo vi mene slušate. Ljudi, ja sam najpametniji u ovom selu. Ali kad ja spavam. Jao, jao, jao. Kad čujem nešto ovako, no, dođi mi da puknem od smeha. Pa tebe nisam ništa pitao i molim te da ne dobacuješ za stol. Ja se pardoniram na gospodu, pogotovo na gospodina Jeremiju.
Ti bre, nisi pročitao život ništa. Samo bukvar. A iza njega sumnjam da si ceo pročitao. To si morao neke strane da preskačeš, garantovano. Joj, ja sam za tebe doktor nauka, i to svih nauka na ovom svetu. Za mene doktor nauka, ti si doktor nauka, jer si diplomirao na onaj pomorski fakultet kad ti je potonuo brod. Joj, Jeremija, kaži mu da se smiri, da me ne provocira, jer ako ustanem. Šta ako staneš? Zgazit ću te, zgazit ću ga kao pijan govno. Čuješ ovo, Jeremija? Kako vas bre nije sramota? Na? Napijate se po kafanama, bijete se po kafanama, pa koji ste vi narod, bre? Domaćini neki. Mi smo ovde, izuzimajući mačka, trust mozgova. Tako je. I treba da donesemo vrlo važne odluke. Zato bi ja dao reč Milici, koja je idejni tvorac svega ovoga. Hvala. Ja sam upoznata sa vašom dilemom oko prodaje vikend placeva i mislim da opšti interesi neće biti oštećeni ako prvo prodate svoje placeve. Tako je mnogo pametna devojka, Vera. E, takav kadar nama treba. Pa naša država i hoće bogatog građanina. Tako je, ne ovakve komače. Tako je. Šta se Petko navrzao na mene? Šta mene hvala? Ti si goko crkveni miš, nema pašće zašto da te ujede, a zoveš se mačak. Čekajte, čekajte. Bogat građanin, bogata opština, bogata država. Aplauz. Ljudi, ovo je prava ideja. Ako bismo mi uspeli sa turizmom, onda će biti dovoljno i za selo, i za opštinu, ma bit će dovoljno za sve nas. Turizam je zlatno tele. Kako tele? Zlatno tele, bre. Čuo? Nisam čuo. A ti? Nisam ni ja čuo kad kaže učiteljica. Tako je, ljudi, pa znači saglasnost je postignuta. Još samo sad da rasprodamo ono naše imanja tamo, povrh potoka i seosku utvinu. Treba da nađemo lepak za muve, kao što nam je lepo objasnila naša učiteljica. Ma to ćemo, čestite, daj novine. Uzmi olovku. Ma to su bajate još od prošle sve. Ja širim onome šta bajka, nema veze, uvijek su iste slike unutra. Ajde, zažmuri. I šetaj olovkom. Bolj da krenemo u srednju stranu, da bodem neku golu žensku tamo garanto. Čovječe, se zajebavaš sa stvarima od opšteg interesa. Radi ono što ti se kaže. Šetaj olovkom po ovim ljudima. Šetam. Carla Del Ponte. Ne dolazio. Bill Clinton. Ne dolazio u obzir. Filip Rakić Fića. Kaže, poskupljenja neće biti. E, to je dobro. E, taj nam odgovara. Taj. To je drug Fića i on je bio poznati kad sam ja bila mala, a i sad se zadržao u vrhu. To je mama Cipo, boga mi. Ti! I nama trebaju što smatraju, što razmatraju, što kroje, dodaju, seckaju, režu. Ti su nama potrebni. Tako je, Reme. On je bio nekada drug, a sad je gospodin. Tri vlasti su se promenili, on je i dalje u vrhu. Prvo borac, svaku zastavu. Vrlo sposoban čovjek, svaka mu čast. Drug Fića podigao vikendicu u najromantičnijem delu Treskavica. To je lepak. O, to je mamac. Jeste, ja mislim da već sutra treba jedna delegacija da ode u Beograd kod druga gospodina Fiće, kako već. I? Dobar dan, mi smo iz Treskovice, došli smo da vam predložimo da kupite kod nas plac. A ne, tu moramo da postupimo vrlo, vrlo lukavo. Ne, slažem se, vrlo lukavo, pa jer s njima možda izađeš na kraj samo s nekom prevarom. A, ne verujem da je njega neko prevario, a on je ojadio dosta njih, mislim. Moramo da budemo lukavi, prvo da saznamo u kojoj on partiji uopšte. On je mora doznan i milicija. E, to ćemo da mu obećamo. Ako kupi plac kod nas, izgradi vikendicu, onda se celo selo ima u članu njegovu partiju. Mislim, ovako svi. Nemoj ti da pričaš. Ti si već u KVD partiji. KVD? Šta je to? Nikad čuo? KVD, kako vetar duvo. Aha, to je KVD. Dobro, znači mi odemo kod druga Fića i kažemo u interesu naroda, da budete bliži narodu, biračima, mi vam dajemo jedan plac. Druže Fićo, besplatno. Nisam znao da nam je omladina ovako pametna i lukava. A ja mislim da je mnogo lukavija da mi povedemo Milicu. Tako je, Petko, i ima razloga. I ja sam za Milicu, iz komercijalnih razloga. Ja nisam za to. Zašto?
Imaš ti snajku svoju, onda nju vodi, a nemoj moju. Nekad ovaj gospodin drug Fića vidi kako izgleda Milica. Kad vidi kakve mile pote imamo, ima i zatrke da dođe kod nas. I dok si rekao keks, evo ga, ima momentalno da pravi vikendicu kod nas. Pa ja mislim, ako je za opšte dobro, prihvatam. Ma nije, nije samo za opšte, to je i za pojedinačno dobro. E, ljudi, konačno se slažemo i zato sutra, rano ujutru, pravac Beo. Petko, je li idem ja? Ma to ne dolazi u obzir uopšte. Kad ga drug Fića bude video, nećemo moći da ga dovučimo s tri traktora ovde. Čekaj, stavljam ja mačka na glasanje. Ko je za mačka? Za, ja. Ko je protiv mačka? Jeremija, ste si u manjini. Pošteno, ja. Jeste, pošteno, jer ja konstatujem da je mačak izabran u delegaciju većinom glasova, ali... Hvala vi na ukazano mi poverenje. Ja očekujem da ćemo sutra da završimo ovaj posao za koji idemo u Beograd i ja sad moram da idem. Šta to bistriš, Jeremije? Horoskop. Horoskop mačak, pred nama su veliki istorijski događaj, pa moram da vidim šta kažu zvezde. Zvezde? Pa pomoću zvezda se određuje horoskop. Određuje se budućnost, prošlost i sadašnjost. Jel ti znaš, Jeremija, da je zakonom zabranjeno, a i kažnjivo je svaka vrsta gatanja? Ko ti to kaže? Ko mi kaže? Pa Barbarosu su nabili 30 dana u zatvoru, ni krivu, ni dužnu ženu. Evo sad ne sme ni u pasulj da pogleda. Nije bila na nivou. Kako može pasulj da se meri sa zvezdama? Znači, rođen u znaku ovna... Pa to sam ja ovan. Od onakvog oca, ovan. Nije to što ti misliš, nego... Ima, recimo, rođen u znaku Jarca. Pa onda, Vodolija, Ribe. To su sigurno žene. Ima i Škorpija. E, Škorpija, to je moja Bogdanka garantova. Moja draginja je u znaku Lava. To je najgore. Rođen u znaku Ovna, neka ove nedelje sedi kod kuće. Neka nikako ne kreće na put. Sve što bi preduzeli ove sedmice, može da im se lupa o glavu. Padi, re, mača, kako voziš, be. Ma si zlupamo ovde. Rakić, tu je, znači, ne može da je pobega sad. Dobro. Zvoni, zvoni. A vi vodite računa kako se ponašate. Hoće. Ćutite i ništa ne govorite. Pustite mene da ja govorim. To dobro, ne vreme. Ajde, zvoni. Čuje nešto? Čuje se. Mislim. Ako nas slučajno ponude kafu, nemoj da srčeš ko u selu kad piješ. Neću. Nego... Malo na finjaka, kao... Kao Beograđani, ono... Znaš. Znam, znam, znam. Zvon, i nemoj slučaj da tražiti nekog gleda u šonju. Ne... Zvoni, izgleda da nisu čuli, zvoni. Uh-huh.
Ko je? To smo mi. Mi smo. Koji to mi? Pa ne možemo ovako da razgovaramo kroz zid. Vidim ja vas dobro, vi ste neki seljaci. On je seljak. Ja sam pola seljak, pola poštara, do, to sad nije bitno. A ovo je učiteljica naša iz sela. A ja sam predsjednik mesne kancelarije Treskavica. Jeste, jeste. A ovo je glavonje ovde. To je Petko. On je delegat opštine Palanka. Petko, odbornik u Palanku. A šta hoćete? Hoćemo da razgovaramo sa drugom Fićom. Fiću. U ovom stanu ne živi nikakav drug. Pa dobro, gospodin drug. Vidjet ću da li je gospodin Rakić za vas kod kuće. Sedite i sačekajte. Gde sedemo? Pa tu na stepenice. Pozvaću vas ja ako je gospodin Rakić kod kuće za vas. Na stepenice da se... Pa fini neki ljudi. Pa mi je ograđeni, oni su gostoprimci. Da. Sedemo na stepenice. No, možemo da stojimo, mi nije? Bolje da stojimo. Izvolite, uđite. Ajde ti napred. Idem, idem. Izvolite, drugovi, izvolite. Odmah da se razumemo, nema mnogo vremena. Kako nema vremena? Dok ste bili drug, bilo u redu, a sad ste gospodini. Mi smo delegacija naroda cela Treskavica. Koja Treskavica? U ovoj zemlji ima Treskavica ko blata. A mi smo mislili da ova naša, samo mi. Niste vi jedini. Mislim, jeli, trese se na sve strane. Druže, gospodine, mi smo Treskavica kod Palanke. Au, ala si mi objasnio. Ima bar pet Palanki. Pa ova Palanka kod Ajdučkog izvora, Treskavica, dobro, vodovod dobro, smo gradili smo. Da. Jesam li ja tamo poslanik? Ne, niste, ali mi bi hteli da... Piće. Tako šta je. Pijete? Ali prvo poklon. Mačak. O, sisanče. Jel pečeno? Nije, ali je sređeno, samo da se gurne u furonu. Što ga, pobogu, nispekoste? Gde ću sa s njim? Pa ja sam ti rekao da čovek voli samo reš. Pa nema problema, mogu ja da ga ispečem sada ovde... Dobro, sad, šta je tu je? Šta pijete? Viski, vodka, kampari. To, Petko ne može bez kamparija. To, duplo i jedno pivo. Sam ti rekao da ne otvaraš usta. Ja ću vodu, duplu. Kiselu? Obično, hvala. Izvolite, sedite. Hvala. Izvolite, poslužite se. Ajde, živeli. Živi. Živi. Dobro, šta mogu da učinim za vas? Građani sela Treskavice su odlučili da vam poklone plac za izgradnju vikendice na najromantičnije mesto. Dole potok, gore cveće. A između... Au, brate, što ste dosadni. Što smo dosadni? Navalili ste s tim placevima ko nečastivi. Dobio sam jedan plac na Dunavu kod Golubca, pa jedan u Deliblatskoj peščari, pa jedan od Društva za zaštitu Šumadinaca u Koraćici na Kosmaju. Ali znam ja za jadac. Za koji jadac? Druže, Fićo. Uzmem ovaj plac u Deliblatskoj peščari. Nazido ja vikendicu. I čim se to pročulo, ostali placevi planuli, jer tamo gde ja zidam, rušenja nema. Dok si lupio dlanom od dlanu, moja vikendica opkoljena sa svih strana. I šta sad se vama da radim? Ne mogu da primim vaš poklon. Ne pa, grešite, jako grešite. Druže, Fićo. Ne grešim. Ljudi napraviše velike poslove sa mojim imenom. Rasprodaše nekakve ledine i trnjake za debele devize. A šta meni to treba? Šta? Samo se uvaljujem u troškove. Te plan. Te zidanje, te majstori, mučim se ko crv. A posle mi prilepe etiketu, zloupotreba položaja, korupcija, mito. A, plać je na mestu upisan, kao da iz neke bajke. Ja sam svoje rekao, nema ništa od tog posla. Jao, gospodine Fićo, što je kada se ovde vruće.
gospođica sa vama? Jeste, to je naša učiteljica. Ona je najveći borac za napredak našeg sela. Gotovi. Lepo, lepo. Zadovoljstvo je videti da naše selo ima ovakve prirodne lepote. Mislim, jeli, selo je naša perspektiva. Vidim da ste dobri ljudi. Ajde da vam pomogne. Ovako ćemo da napravimo. Nazidajte vi meni vikendicu do krova, a ja ću sve ostalo. Do krova? I to što brže. Imam jedan plan, mala vikendica, oko 150 kvadrata. Samo da ga donesem. Moj zna za jadac, bre, ljudi, šta da radimo? Pa sad je radimo sad. Prvo, Petko, neka da jedan plac. A što ja da dam plac džabe? Džabe, lepo smo se, Petko, dogovorili. Prvo dajemo naše, a onda seosko. A Jeremija, on neka da sve što je spremio za novu štalu. Ciglu, pesak i ostalo. Pesak ima, cement ima sve. Jeste. Ljudi, to je stara štala, samo što se ne sruši. Ali to je za zajednički interes. Mi ćemo da uložimo zajednički rad i onda će sve biti u redu. Evo plana, drugovi. Mi smo se dogovorili. Zidemo kuću do krova. Čestitam! Video sam ja da ste vi seljaci ljudi od inicijative. Nema mnogo priče. Evo, dobar ste posao napravili, dobar. Ovo možda bude za mesec dana gotovo. I čim bude gotovo, molim tapiju na sunce da se zna čije je. Nemojte da imamo posle neke komplikacije. Znači, za mesec dana se vidimo na useljenju. Dogovoreno, drugovi. Ja kad nešto obećam, to ima da bude čvrsto ko grad Varadin. A kako se ti ono zvaše? Milica. Lepo ime, lepo ime. Baš će mi biti drago da dođem u to vaše selo. Kako se... Treskavica. Treskavica. Lepu i romantičnu treskavicu. Bravo, seljaci, bravo. Traže me neki ljudi. Kaži, molim te da nisam tu. Ti znaš kakav nam je šef. Dobro, ništa. Živana tu. Ona nije tu, a ko ste vi? Ja sam njen otac, a ovo je... A, pa to je nesporazum. Ona mi je rekao da kažem da nije tu. A što se ona stidi od nas, seljaka? Ma ne, samo nije znala da je vi tražite. Evo sad ću ja njoj da javim. Ajde. Živkice, pa to je tvoj otac. Nisi valjda rekla da sam tu. Pa rekla sam, šta se kriješ od oca? Ma šta mi dolazi na posao? Sto put sam mu rekla da mi ne dolazi na posao i da mi ne kvari sve. Još doveo pola sela. Idi, molim te, kaži mu da me nisi našla. Neću opet da mi ovde pravi skandala. Kice. Desi. Pa šta si opet došao, ćale? Hoćeš i ovaj posao da izgubim? Ne dolaziš kući, ne znaš šta je. Pa ja stalno govorim da treba da proteramo ovu šmizu iz naše selbe. Jer vi vidite šta ona radi s našim muževi. Naš čisto ih je zaludela. Priča im neke bajke, a oni je slušaju ko mala deca. Ja pa, voda i po svetu, ko da su, Bože me prosti, sakati. Ono je moj Milutin, malo pa u školu i nema ga po ceo dan. Pa rešio čovjek da se doškoluje. Begao sa časova kad je bio mali. Pa što, neka se sad malo provede. Od kad se oženio sa ovom učiteljicom, on, Boga me, više ni ne spominje Pariz. E pa to što je ona bacila oko na Milutina, to je i normalno. Mlad je, lep ko slika. Samo da ne dira ove naše muževe. Joj, dokle će mi da ratujemo s ovi naši muževi, bre? Evo, na primer, Razumenka. Ona je svog Jeremiju uvatila, tako reći, na gomilu, jel da? Bilo tu i vukli si po sudovima, tako bilo, Razumenka, ali šta će ona? Prelomila šipku i samo da bude mir u kući, jel tako? Pa jeste, i tvoj Petko, Jurca, Pevaljke i konobarice po vašari, pa ga ti opet lepo dočekaš kako treba, jel? Pa što da radi? Ali ću da ostane bez čoveka. Pa nek se iz Jurca, neka dođe kući, to je najvažnije. Pa ovaj opasniji od svih pevačica 100 km u krug. Ja, ako mi dirne čoveka, ubiću Boga u njoj. E pa, zato ja stalno govorim. Mi treba nju da proteramo iz selo,
Ali to moramo da uradimo lukavo, onako, znaš, da se ovi naši ne sete, nego da misle da je ona sama otišla, a ne da smo mi nju oterali. Tako da bome, da se ovi naši matorci ne sete. Bre, da mam posla, bre, da je proteramo, onda će i Milutin da mi ode za njom. Pa što, može da nađe i mlađu i lepšu, ali gde mi da nađemo druge muževe, gde? Dobar dan, učiteljice. Dobar dan. Što tako zvanično, Bogdanka, pa mi se znamo. Pa, dobar dan, miličice, devojčice. Ja, znaš ti onu pesmu? U milice, duge trepavice. Prekrila joj, prekrila joj, rumen i jagodice. Ma, pusti pesmu, ostaj ti kod mene. Pa imam jedan veliki problem, a ti možeš da me ga rešiš. Kaži, ako mogu da pomognem, vrlo rado. Pa da mi pomogneš da naučim onu intermunkciju. A, misliš interpunkciju? Pa to, bemule, babnik, pa nikako da zapamtim. Hoću da me opismeniš, da me više onaj moj mačak ne ponižava i da mi ne govori svašta, da mi govori mi da sam glupa ko noć. Ma, ništa ti ne brini, to neće biti nikakav problem. Ti ćeš nekoliko puta da dođeš kod mene, ja ću sve da ti pokažem. E, znaš šta, da mi pokažeš gde ide tačka, gde zapeta, znak pitanja, znak uzvika, bem im lebarnik da naučim. Dobro, ali ti moraš malo da obratiš pažnju i na ponašanje, na izražavanje. Znaš, mnogo psuješ. A, pa to mi je uzrečito, znaš. Mi seljaci svi tako se izražavamo, znaš. I onda se lakše razumemo. Dobro, ali ipak preskočiti neku psovku, baš? Hoću. Da mi kažeš, miličice, gde se stavlja veliko slovo. Za imena ljudi to znam, ali kako sa životinjama? Je li to onda malo slovo ili je veliko slovo? Pa to važi isto i za ljude i za životinje. Jeli, a onda je li krmača malo ili veliko slovo? Pa kaže mi, kako se zove tvoja krmača? Pa ja sam je nazvala Belka, to je jokširska rasa, znaš. I kad sam ja napisala pismo moju strina Sinđi, da mi se krmača Belka oprasila i da sam ja dobila 8 mali prasića, nisam stavila ono to veliko slovo. I onda mačak to dovatio, pa pročitao i počeo da me ponižava, da mi smijava i da mi, jednostavno, rekao mi da sam ja jedna najobičnija glupača. Pa znaš kako, imena životinja i ljudi pišu se velikim slovom. A? Da. A kako može onda i strina i krmača da bude isto da se piše? Pa, Sinđa je ime i Belka je ime i mora da se piše velikim slovom. Tako, bemule barnik. Pa kad ti tako kažeš, tako će i da bude. E, samo nešto ti kažem, miličice, nisam ja baš tako nepismena skroz na skroz. Išla sam ja u osnovnu školu, ali moj onaj otac Bogdan nije mi dao da nastavim i onda je on uvek govorio da škola nije za ženu je varjača i štala. I tako me da prostiš, zdaj... Sve ću ja tebi lepo da pokažem. Polako, ne brini, naučit ću te i mala i velika slova, interpunkciju, sve. Joj, miličice moja, mnogo ti hvala, a ja ću da ti se odužim pošteno. Ima da ti donesem jedno pilence, sira i jaja. Ej, ne treba ništa, molim te, hvala. Ma ako bre, ne treba, pa mora sve da se plati, ba nema ništa bez džabe. Ne, ako misliš nešto da donosiš, nemoj da mi dolaziš. A dobro, nemoj da se ljutiš, ja nisam htjela da te uvredim. I da ti kažem nešto. Ako imaš neki problem, ti lepo dođi kod mene, pa ću ja da malo vraćam i da kažem neku bajalicu i da ti pomognem. Ha? Ja ne verujem u te vrađbine, a Boga mi ni tebi ne savjetujem da se time baviš. Pa bemule barnik, bre milice, pa nemoj tako, pa ja sam mnogima pomogla. Ej, samo da te nešto ja pitam, šta je bilo ono tamo u Beogradu kad si bila? A, pa lepo smo prošli. Drug Fića nas je lepo primio, vikendica se gradi. Mislim da će to biti dobar biznis. Pa što ti, bre, milice, ne odeš u taj Beograd? Tebi nije mesto ovde. Greota je ovde da ostaneš. Idi ti lepo, sami Lutinom ili bez njega. Pa što, meni je ovde lepo, mislim. Što ja da idem u Beograd? O, nije ti ovde mesto. Ti nekako ovde strčiš, znaš. Od početka nekako ne pripadaš ovom našem svetu. Znaš šta, Bogdanka, priznajem, bilo je nesporazum, ali sad je sve u najboljem redu. Ma joj, milice moja, pa to se tebi samo tako čini. Ma treba pre da bežiš odavde što pre dok još nije kasno. Neću, ne dolazi u obzir. Pa ja ovde, mislim, sada imam muža, pa dobit ću dete, imam posao.
Slušaj, Bogdanka, nemoj, molim ti to da mi kvariš. Na šta? Ja ti to govorim, ćero moja, za tvoje dobro. Šta ćeš, bre, ovde, ako staneš ovde, ima da upadneš i da propadneš ovo naše blato? Pa ja ne vidim ovde blato. Ja vidim jednu lepu, romantičnu treskavicu i molim te, nemoj to da mi kvariš, molim te. Baš smo lukavo postupili. Dobro je što smo izgradili krov, sad je naš 100%. Milice, red je da i mi seljaci okrenemo list. Da imamo neke vajde bez velike muke. Sad nam ostaje samo da čekamo, onako ko lovac na čeki. Vidi kako se upiljila u Jeremiju kao zmija u žabu. Samo da mi dođe kući, švalerčina matora. Da mi kad bi ona tako tretirala mojega čoveka, ja bi njoj ovde na licu mesta pokazala gdje je sever, gdje je jug. Jao, i ja bi joj moga. Izgibao smo s majstori. Milice, ovde mi nešto upalo u oko. Ima od kreča da se čistimo 3 meseca, a drug Fića ni da svrati da vidi naš pokoj. Vidi on to iz daleka. Da ne vidi, ne bi bio tako visoko. Da, ja se slažem s tim, apsolutno. Za mesec dana, podigli smo vikendicu pod krov, a te drug Fića to da nađe? Ma ja ću da pokažem, di je sever, di je ju. Ma kravi, ne smiri se. Draginja. Smiri se, neću da je biješ pred ovolih svedoci. Nije udarila sam čarica. Nije, nego tada ću da je bijem, ajde. Draginja, šta te spopalo u sred podne? Ma ništa mi nije, to se mi sigramo, jel tako? Ajde, idi kući, nemoj ti sigravaš ludu, kad nisi luda. Nisam ni luda, ni slepa, sve vidim i sve čujem. Lopa tu šake, pa se malo rekreirajte, kad se radi manje se misli. Bele, ja pokažem te dobro. Dobar dan. Zdravo. Dobar dan. Ima li šta novo? Ne znam, šta te interesuje? Je se javljao drug Fića? Ne javlja se. A što bi se on javljao kad se upeca? Pa možda se javi, a možda nas iznenadi pa dođe. Ja ne znam zašto se ne javlja. Dobio fotografiju kao vikendice, dobio tapiju kao što je red. I ne znam kako ga ne interesuje da vidi na licu mesta. Pusti Fiću sada. Mi moramo da čekamo sada ko će od kupaca prvi da se upeca na šifru Lepak Fića. Dobar dan. Dobar dan! Dobar dan, dobar dan. Ja sam Mile Vasiljević, iz Beograda, vlasnik firme Steel Crate. Drago mi je. Izvolite. Nama je drago mi je. Daj stolicu. Ne, ne, nemoj to, neće izdržati. Aha, izvolite ovdje. Znate šta sam trebao da vas pitam? Znam. Šta? Gde je ovde vikendica druga Fića? Tačno, gde je vikendica druga Fića? Nalazi se na najlepšem mestu, najromantičnijem mestu u selu Treskavica. Jes, i u široj okolini. Divno. Sa divnim pogledom. Da. Potočić ševrda, da. Ptičiće pevaju. Tako romantično. Divno. Vi ste došli da kupite plac pored vikendice druga Fića. Ja sam već kupio. Šta ste kupili? Kupio sam plac. Hoćete da zidate vikendicu? Ne. Ja sam kupio plac i vikendicu druga Fića, onako na neviđeno, sa slike. Pa sam zato došao da vas pitam gde se nalazi plac i vikendica. Petko, šefu nije dobro, daj malo vode. Znači, drug Fića prodao vikendicu. Da, nije se mnogo ni cenko, prodao je, mislim, pola cene. Petko, šefu nije dobro, hej. I meni nije dobro, pa što? Izvinite, sam ja nešto pogrešio? Ne, mi smo pogrešili, to opasno. To neće sad da svira neko kolce onako bez veze.